Kao disclaimer da ljudi inače ne piju iz WC šolje, kaže nešto. Vi nemojte nikad piti iz WC šolje, ali ako dođete u Koreju, u ovaj kafić, tu možete pijeti iz WC šolje, to je okej. Okay. Osim što u kafiću pijete iz WC šolje, također imaju slatkiše i peciva u obliku pupu. Pitanje je zašto ovo radimo, sve zbog jednog komentara. Samo sekund da ga nađem. Sve zbog ovog komentara. Dario, tvoj kontent iz dana u dana postaje bolji. Jako dobro edituješ videe, možda jednog dana, bla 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 bla. Kako smo otišli u Koreju, stvarno snimamo dobre vlogove i sve to. I ne želimo da vas razmazimo. Ne želimo da vam dajemo samo dobre klipove. Tako da se vi ne bi razmazili, danas samo shit content. WC šolje su stvarno drugačije već kad pričamo shit contentu. Recimo, odradili ste svoj posao. Ne znam kako da objasnim, kako da uvuče sve. Pogledajte. U Koreji sam imao svakakva razna bića i stomak mi imao dosta problema. Nijem do sada nisam začepio WC šolje. Ne znam na šta me podsjeća ova tekstura. Držimo se dalje teme shit contenta. U javnom prevozu WC-i su savršeni. Inače, WC-i su svuda, što skroz ima smisla, jer ovdje većina hrane je ljuta i kontam da često ljudima zagusti. Nijednom do sada nismo plaćali ulaz za WC, uvijek su čisti. O da. I nema gužbe. Ovo je neka najobičnija stanica, znači nije nešto ni blizu centra ovo ono. Međutim, eto, uvijek je čista, a mislim da je više do ljudi. Znači, ovdje nisam vidio ni jednom kao nešto zapišan, zaprljen WC. Stvarno, ljudi paze. Šta mi se isto jako sviđa, mislim da je ovo specifično za mene. U svakom WC-u imate policu gdje možete da ostavite stvari. Stavno da caram kameru i ne volim da je spuštam na pod. Te police su ono meni... taman. Moram da pazim glavu. U čoveč, kakav trg. Moj mozak još uvijek nije shvatio ove zgrade. Strpite se, nemojte da ste razmaženi. Ićemo u Pupu Pipu restoran, kafić, šta god. Naišli smo neke stvari zanimljive koje su usput. Tako da malo skrećemo s puta. E, nije Skogafos, ali može da posluži. Sad ću ko na Islandu nakon da popijem. Nemoj piti ovdje vodu. Ne. Nisam. Tu pišaju kerovi. Ja pravo. Aj što brže možeš, speedrun. Wow, kako je lepo ovaj pogled. Nako pravi gradski, svetski grad. Jeste. Hoćemo reći da idemo sada? Idemo, rekao sam ja, malo smo skrenuli s puta. Da, idemo malo da budemo idoli. Idoli su inače kao pevači u Koreji. Zvezde. To je njihov naziv za zvezde granda. Čekaj, Gocu, ili ja grešim? Ili mogu biti glumci idoli? Ne, samo pevači. Ja samo pevači. Evo ga K-pop ground, to je na drugom. K-pop lounge. Možda više te radnici rade na poslu. Nema skrivanja. Oh, nice. And even songs. Yeah, that's YouTube. Nice. Change bedroom. Oh, are you cool. Kidding me? This is too good. It's really cool, yeah. What the hell? Če možemo da biramo boje, šta će biti animacija pozadinska? Prvo, ovo je predobro, brate. Jako je, to ste rekao, ovo je brutalno. Možemo da pauziramo muziku da ne dobijemo copyright? Ne mogu da verujem, Goc. Wow. Sad si napolje u prirodi. Ne, snije me da idem brzo. Aj, čekaj. Čekaj da nađem nešto brže. E sad, počet ćemo napravimo ljubavni film. Dobro, idemo ovu pozadinu, lijepo, veselo. Čekaj da usporimo, pošto je romantično. Brate, ali me sprdaš. Ajmo, Goco, dance moves. Vidim se na ekranu. Svuda sam, na svim ekranima. Pogledaj iza. Već smo kadrirani. Wow. Nice.
od sada imamo pesmu, mi bi mogli doći ovdje sami spot. Lagano, da, lagano. I to za džabe. Gledaj ti koliko ima pozdina, znači ovo gledaj, brat. Brat, ono. Sad si, brate, usad nakon neku emotivnu pesmu. I know you told your friend you're not okay. Da, ovo je kao profesionalna studija. Brutalno izgledaš. Da znam da igram K-pop, igrala bi, ali ne znam. Koncert, subite. Čuješ pesmu? Čujem. Nemoj, gaš. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into the... Bolje sam u tebe za jednu zvezdu. U prevodu oboje smo očajili. Nemoj više. Ne, ovo je moj život, Goc. Ne, ja neću više snimati. Šta, daj ti stabilizator za kameru? What? Da li me spodaš da ti daju stabilizator da bi snimao? Kao da snimaš spot. Pa da, brat, viš, to je sve pro, brat. O, sveg, ultimate sveg. Oh my god, vidi ovo. Wow, znam da su u Matrixu, brat. Znaš, sam šokiran što je ovo za dž. I što dobiješ stabilizator da snimaš kao ono. Da. Kao, izvoli snimaj spot. Aha, to je kao ono bombs što imaju ovi BTS. Aha, ovo su kao? Fake, to su props. Fake su mikrofoni. Da, to su props. Dobre. Znači, nije mi šta komentarišem. Neko se slikao, ostavio sliku. To su ove radnici, ja mislim, jesu da. To su oni. Ovi su kreativniji od nas, otcu. Wow. Zašto je ovo 20 puta bolje od onog BTS, a ne BTS izgleda? I što je najveće, besplatno je. Brate, ovo je predobro, previše dobro. Ali ovo što smo sad doživjeli, ja sam mislim da će tako biti BTS izložba. Aha. Znači ono iz prošle epizode. Da. Ovo gledaš film u VR-u. Nemoj zaziti. Za glavu, za usta, za oči, sve, brate. Da. I smo ovo napravili za mene, pošto se ja znojim inače. Nije me sramota da priznam. Uj. Se vidi? Šta se vidi? Uj. Ja ne vidim šta ti vidiš zato. Buraz, ja sam na nekom mostu sada. Pokazuje mi kao Koreju. Aha. A, kao govori mi da šta da obiđemo. A, nice. Kako je, ovo je moćno. A pa da, to je travel guide. Ovo je romantična večera sa nekim likom. Imam osjećaj kao da sedim s njim. Jede dumplings. Daj, mam. O, ovo kao neko restorana. Brutalno ste imaš titlove. O, ne gled trpeze, bre. Buc, što si toliko uživjela, prošla iz 10 minuta, zato je dobro. Zato što ovde puštati seriju koju sam ja gledala, koja se zove Small Town Cha Cha Cha. Sad ovaj lik u seriji, on nije glavni nego neki sporedni lik, on tebi objašnjava zašto je on radio to što je radio u seriji. Nemoj izjasniti. Znači, ko da priča kao drugar s tobom, znači, govoriti. Ovde je fora sa ovaj serija, ovo je Goca gledala ovu seriju. Ti tačno imaš kao gde su oni snimali. I kako možeš da posjetiš lokacije? U VR-u je meni pokazao ovaj restoran i kao idi tu i jedi to. Ove lokacije ne želim da posjetim, Goc. Izgleda previše dramatično. Uroz, što je ovo, Goc? Hellbound. Neki horor. Brati, jako moćni izgleda. Čubake. Da. Ako ste vi gledali neku seriju, vjerojatno je to ova. Squid Game, ili ste bar gledali od Mr. Beast adaptaciju. Tu nema lokacije koje mogu da se posjeti. Okej, Goc, što? What the hell? Ne znam šta je ovo, ali jako mi se sviđa. Malo weird. Što najgore, baš je trippy, ali jako mi se sviđa, ne znam zašto. Ono što najviše volim kod umetnosti je to što svaki umetnik se bori s time da ima drugačiji stil od ostalih umetnika. Ovo je Lik je definitivno uspeo. Njegovo ime je Osang Won, ako želite da ga čekirate. Takav pogled, a? Brate, znači u ovom klipu ćemo sam govoriti wow. A stvarno je tako. Znači, trebali smo snimiti pesmu. Snimili smo bušilicu u Londonu, ništa ovde nismo snimili, nije lepo od nas. Šta ćemo da snimimo, kimči? Ne, bre, Goc. Snimamo, brate, smooth like butter, na našu verziju. Možeš, glatko kao puter. Podmazan s mašću. Ne može da se vidi kolač, sa? Youtuberske muke, brate, evo. Ljudi, čuvamo se još uvijek za pupu kafić, strpite se. A već je toliko bilo lepo i sve bilo za džabe, ja se osjećam kriju da mi ne ostavim bar neke pare. Dobro?
Tako je dobro. Tako je dobro. Tako je dobro. Šokirat ćeš se. Baš dobro ćeš se šokirati. Toliko je creamy. Toliko je creamy. Koliko je fluffy kremasto, brate. Znači, nisi kao ova youtuberi si iznenađuju ljudi, ovo je jako dobro. Tipo, ovo je najbolji kolač koji sam ja u životu. I bukvalno. Tako da je jako dobro. Znaš, ovo mi malo fali da uzmem još jedno. Ja ne mogu da opišem koliko to dobro. Znači, ono testo, onako lepo, mekano. Ovaj krem, dobar. Onako nije ni presladak za dušu, ne. Izvinjam se li zašto u početku, ipak sam obećao shit content, a bukvalno sam pokazao. Jedan od najljepših mjesta u Koreji. Izvinjavam se ljudi, obećao sam shit content. I čao ljudi, došli u najnoviji klip. Danas snimamo klip, znači kliknite like ako skupimo 15.000 lajkova, bit ću jako sretan i onda ćemo snimiti još jedan klip. Inače, ako ne bude 15.000 lajkova, zaustavljam svoju karijeru. Danas snimamo klip, šta je u mojej torbi, what's in my bag. Sa strane torbe imamo patku, kupili smo neki privezak za Koreju, više Koreja. I u mojoj torbi imamo stiker od malopre. Wow. I tu su pasoši, to ne mogu pokazati. Tu mi je jakna, kako bi bilo hladno. Lajkujte video, nemojte zaboraviti, znači, skupimo like, ja meni like, znači, sve mi u životu like. Molim vas ljudi, lajkujte mi video. Please. Hoće ljudi skontati da je ovo shit content? Pa, valjda. Znam da je ovo sad shit content i sve to, ali moram malo napraviti pauzu od shit contenta. Pošto meni se jede hleb. Ja sam počela sanjam hleb i ovdje nema hleba, tačnije ima, ali je sladak. I jedino što mi je približno kao tome je pizza. Ima slano testo. Ajmo. Standardno ljudi, voda je za džabe. Let's do this one. Supreme. Supreme, yeah. Okay, one Supreme, one Capricciosa, yeah. Sad idem. Ajde sad te vidim s tvojom pizzom. Koju ćeš prvu? Prvu ću Capricciosu. Čudno, on njim, kako je u Capricciosa? Da, on ima Capricciosa. Ne bi se on nešto pogrešio. Iskreno, jako se sad začudila. Moram provati drugu, čekaj. Ova je onako domaćinska. Treba bi možda malo više pelata da stave, pošto ja volim tako kak pliva sve. 8.5 od 10. Znači nije se kao jedan deo pizza ne valja. Da, da, da. Loš sir. Znači sve je dobro, ali nije ono max level. Ova druga je onako malo domaćinski ukus. Ovo nešto bi Saki napravio. 7.5. Jaka sedmica. Nice. Dobre. Ipak je ovo evropska hrana, ali dobro su drage. Ja sam zadovoljan. Sad će ispasti ljudi da vas spradam. Obično sam pup restoran, ićemo, ali sad su se toliko najrad pice, moram malo da napravimo pauzu. Neki side quest da uradimo. Kakav tebi jako osjećaj kad si ovdje? Tako da ono kao chill, kao ono, sve ono, puka. Mislim da će biti mnogo veća gužva, ali nije. Ja sam, na primjer... Mislim, gužva je, ali nekako baš se lijepo snalazimo. Nego side quest, kupujemo kreme za lice. Moj omiljeni side quest ikada. Šta te muči, Goc? Hoću da vidim reviews samo, pošto uzela sam kukuresku, a ne znam. Iznenadio sam se koliko ima i muških i ženskih proizvoda. Mislim, da njima je više ženskih kao proizvoda za kozmetiku, ali ono puno ima reklama sa muškarcima i da, sve to. Da, ja sam kupila ovo, to je kao nešto za lice i koresku je poću da probam. Kako su mi lepi ovi kombi njihovi. Tako su slatki Goc. Ne znam da li mogu stanem u njih, ali želim da ih vozim. Goc, evo onoga. Goc, šta je ovo? Je, to su jegulje, ja mislim. Kaki su ovo pipis, bro? To su jegulje. I ovaj dar je užasno izgleda, ajmo. Šta ću jedem u pupu, a jedem u pipi? Neću pipi da jedem. A hoću da ješ pupu? Da. Znaš što ono što smo danas vidjeli? Ono je pipi fish. Mhm. Pogledaj kako se zove. Stvarno se tako zove. Pa dobro što. Pipi fish, brad. Bukvalno se tako zove. Mislim, zove se onako kako vi mislite se zove. Ja samo kao cezuriš na sve da budem family friendly. Ćemo probati sutra. Neću probati. Neću nije da probam. Nice. Evo ga, egg bread. Mi se moram uremo još neki side quest da malo se odmori s tome, a kako će jes pupu? Ja mogu, brate, jes pupu. Ti odmah možeš ići na pupu? Ja uvek mogu pup jest. Wow. Ej, yo, bro. Možda ne idemo, bro. Ej, yo, bro, chill. Je li escape room neki? Zvuči mi kao savršen side quest.
Ajde, ne znam šta je to. Delo je jako zabavno. Mislim da bi bio presmešan klip, ali... Ali jako gužva. Jako dugo bi čekali. Sat i po vremenu, neka škola cijela. Da, da. Mislim... Pazi za tebe. Uplaši me, vrat. One devojke nose narodnu nošnju. To je njihova tradicionalna odeća. I mi smo snimali klip, ne znam kada će izaći, kada će stići da ga izmontiram. Snimali smo klip gde smo Goca i ja cijedna nosili njihovu nošnju. To je baš bilo zabavno. What the hell? Igo, celovart ili fart? Art. U ovom jaku. Aaaa, vidi to samo, tako je... Oooo! Koliko je moćno, bre. Ne, pas, pas, pas. Sve više i više se bližimo Pup kafeu. Nalazim sad na jednoj pijaci. Če ovde ima sve i svašta. I ovi spratvi idu u spiralu i penju se ka gore. I na kraju je Pup kafe. Da, bukvalno na kraju. Kad dođeš do kraja, tu je Pup kafe. Baš tamo. Možeš da platiš da kupiš powerbank. Nemoj se zatiš. Viš. Da. Viš, ovi su svi ostali kupljeni, samo ovaj ostali. Aaaa. Ovo su nakiti ukrasi od školjke. Alo, rekao? Školjke nikad ne rađaju. Pa i šo nije Lego, brat? Pa nije Lego, da. Nije samo liđe. Pixel art skulpture. Koja ti je najbolja? A vidi žiko, tako je jedan lijepi zvon. Lijepi žiko, a? I gangi moj. Če, ovde stvarno imam najviše random stvari, prodavnica. Nije čuo što ima pup restoran, brat. Ali ako sve mi, sve je handcrafted, ako nije ništa kao... Hoće onda i pup biti handcrafted, handmade. Od ass made. A joj, oni te naprave ljubimca. Da, doneseš sliku, oni ti naprave. Češ da napraviš? Neću. Malo creepy to. Malo kao su ono, kak se kaže. Ko da su... Preparirani. Preparirani, da to skažem, reciklirani. Evo reciklirani, kjer mi... Reciklirani, ja ću ubiti, brat. Ovde se svaka prodavnica totalno drugačija. Goc, ja sam nervozan, brat. Ja isto, ja nikad nisam jela pup. Ja i Goci se stvarno trudim, imamo najbolji shit content na Balkanu i ne želimo da se razočaramo, tako da... Malo sam nervozan, no, oprostite mi. Ćemo prvo pup snack ili pup drink? Pup snack. Ovo je sve rekao isto nije. One pup. Sami da? Prirodan krim domaći. Dobar pup. Dobar pup. Ušao da skontam šta je jela ta osoba koja je ovo israo. Ne, moj Dario, reci kako ti je lijepo ili nije lijepo. Iskreno očekio sam malo bolje. Kind of shit. Daj meni, ja, ako se ne sviđa. Nije ti sranje? Meni je dobro. Nije previše slatko. A ti sranje? Pa sranje. Ne. E, ne se rijebi. Sranje na usta ulazi. Sranje je, ali dobro. A sviđa ti se? A sereš. Ne, pojesi sve što s govnom, brad. Njema ja s govnom. Što ti jedi govno? E, džubrenu, sve si pojela. A sad ću da pijem sranje. Činimo da pijemo iz WC šolje. Iz WC šolje idemo pijemo. Moramo kao disclaimer da ljudi inače ne piju iz WC šolje, kaže nešto. Vi nemojte nikad piti iz WC šolje, ali ako dođete u Koreju, u ovaj kafić, tu možete pijeti iz WC šolje, to je okej. Došli smo konačno u kafić. Ja ne volim kafu online. Kako šta radim? Ja što su stavili, brate, cvijet u WC šolju. To ti ono razumeš kao... Kako se zove onaj domestos, razumeš miris? Sereš da je ovako dobro. Jel dobro? Dobro, brate. Probaj. A što imaju vodokotlić i sve, brate, vidi. Ne, nisam pustio vodu. Možeš pustiti vodu kad završiš. Dario.
Dobro je, brate. Baš je dobar kafić. Znate, nije shit content. Dobar je. Onako, rijetka stolica. Okej, ovaj sam već video postaje sranje, tako da kraj.